gradska opština Vračar, delegacija došla je ovde da položi venac svim stradalim učenicima naše osnovne škole Vladislav Ribnikar, da upalimo sveće za duše svim stradalim, a i za one koji su ranjeni, koji se bore u kliničkom centru u Tiršovoj, dečacima i devojčicama i profesorci istorije, da na neki način damo snagu da ozdrave i izađe i dođe u svoju kući u ovoj ovako teškoj situaciji. Gradska opština Vračar će sve učiniti da pomogne porodicama i školi ovde, koja je jedna od naših najvećih škola, najboljih škola, najstarijih škola, gde su i đaci, a i nastavnici elitni u ovoj školi, ali desilo se ovo što se desilo juče i to nam je nauk da sve preduzmemo u budućnosti, da se to nikad više ne desi ni u Srbiji, ni gde god, što kaže, se mi nalazimo. Slava svima nastradalim, da im se oproste svi znani i neznani grehovi. Desilo se ovo što se desilo, naravno da je grad preduzeo, a i Vračar da je preduzeo sve aktivnosti i se pojača bezbednost, ali mora se pogledati sve gde je unutra ući, ne samo s polja, i videti ko sedi, ko je u prilici da napravi ovako nešto. Znači, od psihologa, direktora škole, razredno starešine, obezbeđenja, svi moraju da uđu u strukturu, šta, ko ulazi, ko izlazi, da vide raspoloženje, zato su oni tu. Ja kad sedem ujutro, sednem vozač, vidim da li je raspoložen. Dođem u klinički centar, vidim da li su mi raspoloženi doktori. Dođem u opštinu, gledam da li mi raspoložen šef kabineta i ljudi oko mene. I prema tome projektujem ceo dalje rad. Dok ne vidim gde su problemi, ne idem da radim. To je i ovde trebalo da se radim. Da li ćete u budućnosti preuzeti neke posebne mere u smislu da se pojača s obzirom na to da ovo škole? Pa sve će se pojačati, pazite, mora se pojačati i struktura ljudi koji obezbeđuju školu, da pogledaju šta se dešava i oko škole, i unutar dvorišta, i unutar učionice. Mora sve to da se vidi, to su velike škole, pa škola ima 1000 učenika. Ovde čita centar Beograda gravitira prema tim školama. Mora se vidi šta se dešava u okolnim ulicama, šta se dešava u dvorištu, šta se dešava po učionicama. To mora neko da prati. Mora da vidi kako koji đak reaguje.